Sanjao sam nešto sinoć, pa rekao idem da provjerim svoju sreću. A šta sanjao, žemske, ha? Ma joj, dobitnu kombinaciju. Ostalo mi urezano u glavi, pa rekao idem da odigram, ne bili mi dragi, ala, da podario sreću da dobijem. Taksi! Šta će taksi, striku, da neću ući u autobusu? Ajde, Dena, jedna. Ma ti stvarno ne znaš da živiš. Pored ovoliko para ti bi jeo ćevape i vozio se autobusom. Ma kuda ćemo onda? Idemo u jedan hotel. A tamo ima mnogo dobrih ženski, a laka su roba. Ovo će to biti dobro. A moram striku ostati malo para i za kuće. Ajde, bogate. Dobar dan, izvolite. Haj. Jednu dvokrevetnu sobu, please. Važi, daćete mi samo ličnu kartu. Personal kartu? Da. Yes. Ne. Hvala. Zove se Lara. Profesionalna plesačica. Vrlo ljubazna i nježna osoba. Svidio se on se na prvi pogled. Plesačica, veliš? Yes. Rekla je da će nam pokazati jednu svoju tačku, ako smo zainteresovani. A jesmo. Znaš ti, hoće on nam sad plesiti, jel? Beno jedna. Pa nije to kafanska plesačica, već profesionalna, školovana. Pokazat će nam to u sobi gore. Gledaj, hodaš malo onako ženski, kako žensko, ajde. Thank you.